pričamo, komentarišemo fudbal, komentarisali smo derbi juče, komentarisali smo one kvalifikacije za Ligu Evrope, pričamo o Radničkom, a vreme da otvorimo priču i o ženskom fudbalu, naravno. A ono čime se mi ponosimo, ma ne samo u Nišu, već i u čitavoj Srbiji, a posebno na jugu Srbije, ženski fudbalski klub Mašinac. Bio sam u kontaktu sa Alfa i Omegom ženskog fudbalskog kluba Mašinac, Pericom Krstić je minulih dana. Znam da je bilo dinamično, uzbudljivo, a posebno me obradovala ona vest s kraja prošle nedelje kad kaže evo smo na pripremama u Skoplju u Makedoniji, vraćamo se u ponedeljak i već utorak pričamo o tome kako smo se mi spremili za nastavak prvenstva. Šta se dešava u Mašinicu, šta ima novo, regrutujemo li mlade nove fudbalerke, koliko volimo ovaj sport. Uključit ćemo i vas, dragi prijatelji, 415-0703. Perica Krstić, moj gost. Dobro jutro i dobrodošli, gospodine Krstić. Dobro jutro, hvala najljepše. Pa eto, dobro, moram da kažem zaista dobro na kraju leta koje je bilo toliko teško i toliko sa toliko mnogo problema za Mašinac da praktično nismo ni mogli da uživamo u nekom odmoru i nekim lepotama ovog toplog vremena i lepog sunca. Ja nisam sumnjao, iskreno rečeno, s obzirom na to da imate autoritet u ženskom fudbalu, onaj maksimalan, s obzirom na to da ste veliki entuzijasta i veliki borac za ženski fudbal, nisam sumnjao u pozitivan ishod svega, ali ako možemo da podelimo sa gledocima, šta se to dešavalo ovog leta? Nažalost, nije baš bilo tako. Mislim, ja sam isto to očekivao. Mašinac je prvo jedan od najstarijih klubova, ali sigurno je da je Mašinac svih ovih godina mnogo doprinio afirmaciji ženskog fudbala i njegovom razvoju u Srbiji. Znači, ne samo u Srbiji, nego šire na ovim balkanskim prostorima. I Mašinac je zaista udario osnovne temelje nekoj progresiji i otklanjanju predrasuda da fudbal nije za žene. To se znači događalo zaista dugo i Mašinac se približava petoj deceniji postojanja, što je znači jedan zaista period koji je za respekt. Uz to, mi smo najorganizovaniji klub sa nekim veoma bitnim obeležjima. Imamo svoj stadion, imamo sjajne uslove za rad, imamo jednostavno jedan marketing koji nas je sačuvao i održio u najtežim vremenima ekonomskim. Drugo, Mašinac je napravio izuzetne rezultate na domaćoj sceni, 24 puta prvak države, 15 puta pobednik kupa. Na internacionalnoj sceni, ovo što sada rivali naši iz Subotice pominju, mi smo dva puta direktno ušli u 32, šesti smo bili na rang listi UEFA, 10 puta učestvovali u Ligi šampiona. Do 89. bili nezvanični prvaci Evrope. Znači, zaista je Mašinac iza sebe ostavio trag. A to se sada u ovim vremenima, kad je u pitanju, sam naš pokret ženskog fudbala nije usetio u toj meri. Nama je podršku pružio pre svega grad. Pre svega grad i mi smo uspeli i Fudbalski savez Srbije. Mislim, to prepoznavanje tih nekih vrednosti i to da smo brend ovde i Fudbalski savez regiona Istočne Srbije i Fudbalski savez Niša, ali pre svega grad, Većnik je bio non-stop kačarna sa nama i borili smo se da okažemo istinu. A istina je bila prosta. Mi jesmo bili u pravu, ali je neko pokušavao sve vreme da dokaže da je Mašinac napravio grešku zbog koga je trebao da bude isključen iz takmičenja Superligi, da se ugasi kao klub, što je najgore. Evo, dolazimo do jedne frapante stvari, da bude isključen iz lige, a još gore da sami tim bude ugašen. To je bilo alarmantna vest. Nije se o tome dosta u javnosti pričalo, ali ja vrlo dobro znam kakve ste napore ulagali da spasite od propadanja Mašinac. Jeste. Mislim, jednostavno došli smo u jednu zaista neverovatnu situaciju. Mi smo se 2015. godine transformisali dva kluba koje smo imali pre toga. Bila je Buba Marav, pa kasnije Trejs se zvao Mašinac Trace. I ženski fudbalski klub Mašinac su se spojili u jedan klub, jer mislim nije bilo više razloga da postoje dva kluba, ali smo mi sva prava i obaveze preneli u taj klub i praktično mi nismo imali nikakve obaveze poreske, nismo imali nikakve obaveze prema igračima i trenerima ili fudbalskom organizaciji u celini. Sve je to bila legalna procedura. Šta je nama posle godinu, prvo je Spartak se bunio zašto smo se mi
transformisan navodno drugi. Sve se u to umešao Spartak. Nijedan državni organ nama nije napravio problem. Znači, ni Fudbalski savez koji je od početka bio smatrao da je procedura u redu, niti Ministarstvo sporta i omladine. A nama je Spartak je pokušao prvo da se žali Fudbalskom savezu. Da mi nismo, zašto Spartak? Nije nam nikako bilo jasno. Mi smo tom klubu pomagali da se on izvuče, da ne ispadne iz prve lige. Davali smo mu igrače, pomagali da se stabilizuje. Ali dolazak jednog bivšeg fudbalskog sudije, Zoran Arsića, na čelo Spartaka, pretvorilo je taj klub jedan megalomanski odnos da samo oni budu najvažniji na ovim prostorima i počeli su prvo protiv Crvene zvezde koja se bila formirala jer je Beogradski muški klub prihvatio LASK iz Lazarevca i 5 godina je taj proces trajao sa Zvezdom, pre mesec dana je završen, oni su htjeli da je sruše pošto poto. Navodno, nelegalno su se oni transformisali, promenivši ime iz LASK-a. To je ista priča bila i za nas. Ali Mašinac je Mašinac, 5 decenija postojanja, tradicija koja ne može da se ospori. Je bila i za nas, navodno, mi smo formirali novi klub, a spajanje je bilo totalno po zakonu i mi smo tu proceduru ispoštovali. Na kraju je Fudbalski savez to podržao i prošle godine rekao onim lex specialis, završili smo tu priču u fudbalskoj organizaciji, Mašinac je uradio to po zakonu i ide u takmičenje. Mi smo ušli u ovo takmičenje koje je minulo 2016-2017. i onda je Spartak krenuo žestoko. Prvo je podneo žalbu ministarstvu, pa je inspektor ministarstva nama zabranio privremeno rad. Nama su u Fudbalskom savezu rekli početkom prošle sezone ignorišite to i nastavite takmičenje, jer ovo nije legalno što vam zabranili privremeno rad. Međutim, državni organ je zabranio rad, iako ministarstvo nije imalo prava da se umeša u rad Fudbalske organizacije, apsolutno autonomna kad je u pitanju takmičenje. Oni su nama napravili te smetnje. Spartak se na svaku utakmicu nama žalio, mi smo dobijali kazne, takmičili se, a zbog te privremene zabrane smo mogli da dobijemo sredstva iz budžeta. I Mašinac je došao praktično na rub opstanka. To je mnogo ozbiljnije, gospodine Krstiću, nego što se činilo. I sponsor je jednog trenutka u junu rekao više ne možemo da vas finansiramo, Tracy kompanija, jer vi niste, imate problem sa ministarstvom. Znači, gazda iz Bugarske je tu stavio tačku i mi smo praktično ostali kao klub potpuno vetrometini. E tada se pokazalo ko je uz nas. Uz nas su zaista bili oni ljudi koji su razumeli problem. Sve dok mi nismo seli u kabinetu ministra i dokazali da je ta saglasnost koju nama nije data, koju Spartak osporava, jer je data kao mišljenje i dao je Fudbalski savez Srbije, pošto je to on granski savez, greška Fudbalskog saveza Srbije, a ne ženskog fudbalskog kluba Mašinac. Kad smo to utvrdili, onda se jasno zna. Ako nas isključe iz takmičenja, Mašinac ide na UEFA, dobit će taj spor, a Fudbalski savez će imati određene konsekvence. To je sada problem već i za državu, nije samo problem za Fudbalski savez i za Mašinac. Ali kako je nekome, gospodine Krstiću? I tu smo prevazišli taj problem. Data je naknadna saglasnost na Skupštini sad 27. I danas ministarstvo treba da donese odluku o ukidanju rešenja o zabrani, privremenoj zabrani rada i Mašinac će moći normalno da funkcioniše. A zato smo mi izvukli zaista, imamo ogromne posledice koje ćemo morati da ispravljamo u narednom periodu. Da, nije mala stvar ostati bez priliva sredstava iz budžeta, koja je ona po slovu zakona i papira bila legitimna odluka, vi ste u sporu, ne. Strašna stvar koja pogodi sport je gubitak sponzora, ali meni nekako nije jasno i nišlijama, pretpostavljam ovde, kako možeš da osporiš Mašinac. Ok, imaš mlađu selekciju, imaš svoj klub, kako se to kaže, u nižim kategorijama, u nekim drugim kategorijama, legalno spavanje. Mašinac je Mašinac. Možda se kaže, postoji. Kako je nekom palo na pamet da ospori i da jednostavno priče Mašinac? Pa ja sam se čudio, Spartaku kad je on krenuo sa tim da Zvezda ospora. Ja kažem, zašto? Pa za ženski fudbal u Srbiji je dobro da i Zvezda i Partizan formiraju klubove. To su jaki klubovi u Beogradu. Mi upravo u Beogradu nismo imali jake klubove u ženskom futbolu. Tako je. Bili su Kruševac, pa čak Vranje, Niš, eto sad Subotica. Beograd nije imao jake klubove. Ali on je bio protiv. I čudio sam se. Sad se još više čudim kako je moguće da osporava Mašinac koji je ovoliko dao ženskom futbolu. Mislim, ja nisam neskroman, čini mi se, kad kažem da je Mašinac sinonim za ženski futbol. Pomenete ženski fudbal, znate Mašinac, pomenete Mašinac, znate da je ženski fudbal u Srbiji. Jer mi smo zaista gradili taj ženski fudbal. I Niš jeste centar ženskog fudbala na ovim prostorima. Po svemu
Po svim argumentima koje mi imamo. Dobro, gospodine Krstić, u našoj fudbalskoj istoriji Srbije bilo instant proizvoda. Sećate se, između ostalo, Obilić je bio prvak države. Bilo je pokušaj, ali... Traje kratko. Tradicija. Traje kratko. Ne znam o kakvom projektu je ovo reč sada. U pitanju je novac Fudbalskog saveza Srbije. U trenutku je nama rečeno, kaže, neka predsjednik Fudbalskog saveza oprosti Spartaku nekih 10-11 miliona pozajmice koje je Spartak uzimao od Fudbalskog saveza dok je Karadžić bio na čelu Fudbalskog saveza i neka vrati sina Zorana Arsića na mesto selektora, onda će Partak da odustane ove dobre žalbe i mi nemamo nikakav problem. Zamislite vi to. Zamislite vi to. Sistem ucene. To sam čuo i na sastanku u ministarstvu, takvu istu priču. Tako da ja praktično... Nama je mnogo bitno, jednom trenutku ja to moram da istaknem, ja se stvarno izvinjam, mislim, nikad nisam koristio neku svoju aktivnost za stvari koje nisu bitne. Ali ovog puta je Većnik zaista stao na našoj strani, poverovao je da je istina i borio se u ministarstvu do kraja, dok nije razuverio i ministra i državnog sekretara. Branislav Kačar, da smo mi, jeste. Svaka čast. Mislim, ja sam toliko godina u sportu, ni jedan Većnik, ni jedan čovjek koji je zadužen za sport nije toliko uložio napora da pomogne jedan klub i da bude neposredno vezan za tu stvar. I organizovan je sastanak, ja mislim, preprošle nedelje u ministarstvu sa ministrom Udovičićem. Dva puta. Šta kažu Vanja Udovičić kada ste razgovarali sa njim i kada slušao? Vanja je bio odmah za to da se Mašinac isključi iz lige. Bio je vrlo negativno orijentisan. Jer imao puno informacija koje nisu bile tačne. Nama je trebalo sat vremena da mi ubedimo Vanju da Mašinac tu nije kriv, da nije napravio nikakav propust, nego da je napravio propust Fudbalski savez Srbije, ako je to uopšte propust. Reč je o jednoj saglasnosti koja je jedna od 20 dokumenta koja se podnosi Agenciji za privredne registre. Ta saglasnost treba da bude u smislu da Granski savez vam daje saglasnost da vi možete se takmičiti, da ne utičete na regularnost takmičenja. Kakvu utice ima na regularnost takmičenja spajanje dva kluba, razumete, iz Niša? Nikak. I to je bilo, sad u dokumentu je pisalo mišljenje, a trebalo je da piše drugojačije. A u zakonu ne piše kako treba da piše. Znači, ono što se kaže, administrativna nejasnoća. Da, administrativna. I tim pre što je to novi zakon, primjena novog zakona o sportu, prvi put se suočava i ministarstvo i Fudbalski savez sa tim problemom. Slično imala situaciju i Bačka u muškom fudbalu, ali su njoj pomogli da ona to prevaziđe. Da. Sličnu situaciju imala Bačka u muškom fudbalu, su njoj to pomogli da prevaziđe. Da. Ukoliko... Vi, dragi prijatelji, želite na neki način da prokomentarišete se ovo. Ne znam da li ste čuli za ovu vest. Znamo, tokom čitavog leta i ove sezone bila je žestoka borba, ali eto, imat ćemo, što se kaže, sinonim za ženski fudbal za Srbiju, to jeste Mašinac i ove godine u ligi. Stručnom štabu u rukovodstvu Mašinca sledi nam veliki posao, a to je da vrate sponzore, da ponovo pridobiju njihovo poverenje, što pretpostavljam sada posle najnovije odluke, koje bi danas trebalo zvanično da se verifikuje u Ministarstvu omladine i sporta. Ne bi trebalo da bude problem, ali sve je to jako, gospodine Krstiću, sada teško. Sada iznova morate da radite sav onaj posao koje, pretpostavljam da će priliv sredstava iz budžeta i iz Fudbalskog saveza ići redovnim tokom, redovnom dinamikom, kako se to kaže. To više nije problem. To više nije problem. Mi sad moramo da napravimo finansijsku konstrukciju u kojoj ćemo da razdužimo sve te obaveze koje je klub stvorio u ovih godinu dana, da stabilizujemo finansijski klub. Mi imamo problem i sa vodom i sa električnom energijom za stadion i sa svim tim stvarima. Nagomilali su se problemi. A potom ćemo napraviti jedan vrlo snažan, jak upravni odbor i do zime organizovati klub tako da u narednu godinu uđemo sa jednim potpuno ambicioznijim finansijskim planom, odnosno budžetom kluba i željom da se vratimo tamo gde nam je mesto, jer objektivno ove devojke koje zaista su stoički podnele sve ove probleme i koje su bile vrlo privržene klubu i koje su dale sve od sebe da sačuvaju klub, one zaslužuju da im se pomogne da dođu do trenutka koje znači radost, osvajanje trofeje, pobede. Sa kakvim izazovima ste se vi borili, gospodine Krstiću, u ovoj godini? Igrate fudbal, što kažete, gomilaju se financije. Da. Nema priliva para. Sponzor otkazuje. Obaveze kluba rastu. Ono, jedna potpuno negativna atmosfera.
ne je izrasla u klubu, nego sa strane, i onda se borite na terenu, borite se da napravite dobar rezultat i da ostanete u toj ligi. Ali pretpostavljam da i taj prelazni rok niste mogli relaksirano dovoljati. Umjesto da odete, da gledate koje ćete igračite, koje su to mesta koje treba pojačiti, vi se borili sa papirima i sa... Da, nama je bilo bitno da sačuvamo tim. Čak i nismo imali neke ambicije da se bitnije pojačavamo. Ali mi smo se Spartaku približili utakmicu Kupa, koju smo izgubili 2-1. Mi smo praktično igrali ravnopravno u prvom vremenu, čak i bolje bili od Spartaka. To najbolje dokazuje da smo mi bili tu blizu. I čim smo tu opasnost, onda se pojača taj intenzitet tih prljavih igara koje Spartak organizuje. Je li ima nekog animoziteta? Očigledno da ima. Ne, s naše strane ne. Ne, Sihova, šta bi to moglo da bude? Pa eto, to je samo konkurencija. To smo mi procenili. Zašto bi samo Zvezda i Mašinac bili na udaru? Dva kluba koje su najbliže Spartaku i ugrožavaju njegovu lidersku poziciju. Ovi drugi ih ne ugrožavaju kad ih budu ugrozili. Imaće isti problem kao i mi. Ali mislim, ta više igra, mi više nećemo biti tako naivni i nećemo dozvoliti da se ta igra završava. Znate kako, ja sam prvi put čuo u ženskom futbolu. Ja sam se borio da jedna taj amaterizam, taj jedan odnos pozitivan i fair play opstane u ženskom futbolu što duže može. Međutim, prvi put sam se suočio sa tim kad je Spartak počeo da bude prvi i da drži tu lidersku poziciju dugi niz godina sa tim da je utakmica, kako kažu, završena pre njegovog početka. Znači, pripremljena kod službenih lica, kod svih, i zna se kako se završava utakmica. Znači, ta jedan bezobrazluk, ta jedna prljava igra koju Spartak igra, da nijednu utakmicu vi ne možete dobijete zato što je to sve pripremljeno pre njenog početka, više neće moći da bude prisutno. Nećemo dozvoliti to. Da li je moguće, gospodine Krstiću, da i to uđe? Zaista ste u pravu kada kažete... Pa to su iz muškog futbola doneli ovi... Čist futbol je bio ženski futbol. I ta publika je posebna na utakmicama ženskog futbala. I ta žar, i ta borba. Ne pamtim da je ikad utakmica bilo kad nameštena, da je utakmica nekom pripremljena, da je razmišljao neko, da nekom nešto poklanja, daje i tako dalje. Da, zaista nikad to nije bilo. A eto, kažem, Spartak je sada uneo nešto, unoseći, dolazeći ljudi iz muškog futbala su vidjeli novac u ženski futbol. I onda su želeli da taj novac oni praktično mogu da dobiju i da prigrabe. Otkud to 10 miliona pozajmice Fudbalskog saveza? Ko je ikad dobio toliko velike pare? To nijedan drugi klub nije dobio. Mi smo se godinama takmičili i mučili da pravimo stadion i radimo od tih sredstava koje dobijamo iz UEFA. Fudbalski savez nam nikad ni dinar nije pomogao. Da, pa 10 puta u Ligi šampiona. Da. Svako učeš i svaki nastup. Uvek dobijamo sredstva iz UEFA, uvek ostane da uradimo neku stočionicu, da sredimo teren, da uradimo neku ogradu. I on je danas sportski centar Mašinac. Nema nikakve dileme. E, dobro, osvrnut ćemo se i na srpski futbol, i onaj muški, i na sportske događaje. Pitaću vas, pratite li odbojku sada? Pa koliko uspem da stignem, zato što su zaista obaveze velike, ali smo sinoć imao neke druge obaveze i onda sam slušali samo informaciju. Dobili Fince sa 3-0. Dobili Fince. Odlično. Sada 3 utakmice. Zabrinu nas malo ova utakmica protiv Estonije, gde smo dobili onako s mukom u 3-2, ali evo, očekuje nas odmah četvrt finale. Možda ovaj nokaut sistem i nije baš nezgodan da se kreće od četvrt finala. Možda bi bilo dobro, kao i u drugim sportovima, još jedna podgrupa pa onda, ali ovako... Verujemo u naše odbojkaše. Naše odbojkaše su pokazali da su sjajni već godinama. Veoma visoko kotiraju na svetskoj rang listi, tako da verujem da će i ovog puta pokazati. A mislim da ih i dobro vode, da je Grbić sjajan selektor. Grbić je zaista sjajan selektor. Zna kada uzme time out. Da se vratimo na fudbal. Raduju me pripreme. Jesmo li spremni? Kako su to i sastav? Mislim da imate sada motiv više da udarite na prvaka. Mi sad imamo motiv i jedan inat koji u atmosferi postoji da dokažemo na sportskom terenu ko je ko. Eto, to je bitno. To je inat. Međutim, mi imamo jedan hendikep jer smo u pripremu ušli mnogo kasno očekujući šta se ovo događa. Tako da smo u duši sa mnogo problema i mi već u nedlju igramo utakmicu sa Slogom iz Zemuna.
sa veoma malim brojem treninga. Zato ova turneja u Makedoniji, učešće na turniru i od tri utakmice koje smo imali, bila dragocena. Tu smo ovaj proverili, iskristalisali tim i verujemo da sa pravim timom ulazimo u predstojeće sezonu. Neće nam biti tako lako i nećemo moći da se uključimo odmah u borbu za prvo mesto, ali ćemo tokom samog takmičenja mi dizati formu i praviti sve bolje i bolje rezultate, a proleće je naš. E da, podižemo formu lagano, a talenta imamo. Ja sam letos pratio jedan turnir, bila je jedna revijalna utakmica, su žene igrale i sada vidim jednu malu. Igrao se fudbal, ono što se kaže, gledaš, ne možda veruješ, čarolija, ono, od štopanja lopte do kombinacije razmišljenja, čak sam došao do zaključka da žene brže razmišljaju od muškaraca u fudbalu. I jednu malu pitam, koja je mala, kaže, Ćuti, kaže, taj sad mala potpisala, kaže, za Mašinac igra, ono je čudo. E, upravo to su deca koje nose Mašinac svih ove godine, deca sa ove naše čaršije, sa tih turnira, sa ulice. Deca ove naše sredine i regiona. Mi imamo uglavnom devojčice koje tu idu u školu, srednju ili studiraju fakultet. Sve su to dobra deca, sve je to usmereno pre svega ka ispunjanju obaveza njihovih osnovnih životnih obaveza. Sport je njima nešto kao pražnjenje, nešto kao ljubav koju svim srcem potpuno u kojim svim srcem upražnjavaju, ali moram da kažem i to da su one u jednim vrlo skromnim uslovima pokazivale profesionalnu odgovornost za rad, za treninge, za odnos prema treninzima, prema klubu i tako dalje. Sad ćete to, nadam se, menjati vrlo pozitivno i mi ćemo vrlo brzo doći u situaciju u kojoj će Mašinac biti na glasu po onom drugom da može da pruži neke bolje uslove svojim fudbalerkama. Da, i uslove. Pa imali ste i svoj autobus, tako kaže, koji je provozio i restoran, i slačionice, i stadion. Razlikovao se od drugih klubova koji su igrali, što govori o samom nivou, kvalitetu. Neko je se nama, Perici, ako nemate ništa protiv da čujemo. Halo. Dobro jutro, želim. Dobro jutro, izvolite. Gospodine Žiko, vama i pozdrav gospodinu Perici. Hvala. Slušate li vi ovo, Blagojeviću? Evo, celo jutro slušam. Nemo da čovjek prosto ne poveruje šta smo sve čuli. Što samo može u srpskom fudbalu da bude i nigde više. To se u svetu kažnjava ili se diskvalifikuje. Ali ovo, prvo, sve pištanje, poštovanje gospodinu Perici, što je deceniju maltene u Mašincu i što poznaje svakog igrača, što kaže ono, u krampon. Da ne kažem kopačku. Ja bih pitao gospodine Pericu jednu stvar, naime, da li može na nivou Balkana da se osnuje Balkanska liga u smislu tome da svaki svaki grad izbaci po jedno od dva kluba koji bi osnovali tu Balkansku ligu, a zatim prvak iz te Balkanske lige da ide u Ligu Evrope. To bi bilo malo zanimljivije i za Niš, u smislu tome što bi bilo dosta klubova koji bi gostovali, a i malo bi na neki način oživeo taj ženski klub. Ovo se sve vrte jedni i ti klubovi, malo postaje monotono, jer treba znati zašto čovjek ide na neko takmičenje. Znači, osnove se Balkanska liga, a odatle prvak ide u Evropu. Ajde čujemo da li postoji, da li naš prvak, kao prvo da odgovorimo, prvak ide direktno u Ligu šampiona ili prolazi kvalifikacije? Ne. Evo sad kvalifikacije ima obavezno i sad Spartak je juče izgubio ovoj treću utakmicu protiv Norvežanke i nije prošao u top 32. To je ono što je Mašinac dva puta imao prilike da prođe. Da, drugo pitanje. Znamo da ženski fudbal nije tako opterećen navijačkim huliganskim strastima kao muški fudbal. Da li je bila ideja, naravno to je vezano i za novac, vrlo dobro znamo, da se osnuje, sad mi to kažemo, Zapadno-Balkanska liga, odnosno liga na prostoru bivše Jugoslavije, kao što je nekada bila. Da li je bilo uopšte takvih razgovora? Bilo je, kako ne. A bilo je? Pre tri godine smo mi ovde u Nišu imali inicijativni odbor na predlog predsednika Komisije za ženski fudbal UEFA, inače predsjednika Fudbalskog saveza Makedonije, Hadži Alimpijeva. Mi smo bili u Nišu, je održan sastanak svih predstavnika klubova
sa Balkana, po dva kluba su bila iz svake ove zemlje. I mi smo tu napravili jedan zajednički dogovor da se formira Liga Balkanska. Međutim, UEFA je to posle toga stopirala u smislu da je to prerano da sačekamo malo. Inače, sva ta ideja o Balkanskoj ligi je sada dolaskom novog predsjednika UEFA, našeg Slovenca, ponovo zaživela. Oni smatraju da ta takmičenja regionalna treba da pre svega, naročito na ovom trusnom području, treba da budu pre svega krenu od mlađih selekcija i od ženskih selekcija. Što znači da je velika šansa da Balkanska liga u ženskom fudbalu krene vrlo brzo. Ja mislim za godinu, dve. I tako će naš prvak s ovih prostora lakše moći da uđe u završnicu takmičenja lige prvaka, znači lige šampiona. I to je nama veoma bitna stvar. Ja sam za to zalagao, mogu da vam kažem, čitavih 20 godina, ali je to presporo išao. Nismo imali podršku Fudbalskog saveza našeg. E, sada već ta podrška postoji. Odlično. Ne čujemo i vas. Dobro jutro, izvolite. Halo. Dobro jutro. Dobro jutro. Pozdrav vama i mom bivšem treneru, gospodinu Perici. Ovde je bivša fudbalerka Smilja, koja je bila, ja sam igrala i trenirala za Mašinac još u formiranju tima. Sve pohvale za rad, za istrajnost gospodina Perice, mog bivšeg trenera, gde je postojao rad, red i disciplina i tada, a vidim i sada. Eto, sve pohvale i volila sam da se uključim da kažem, ja i sada pratim, mada su zamerka je da se iz kluba ne sete da pozovu nas fudbalerke koje smo igrali, eto, pre 70. godina smo počeli. Ajmo, sad ćemo čujemo Smilje, hvala puno. Koliko je fudbalerki Perice prodefilovalo od, recimo, 68. pa do sada? Pa, otprilike, ja mislim, 70. godine, ja mislim da je negde bilo oko preko 3000 fudbalerki kroz klub. Ja sam tu skoro, ali ne tako, nisu sve ostavile tako značajan pečat kao Smilja, što se sada, fudbalerka moja, naša u stvari, javila sada. Ona je zaista bila u jednoj generaciji koja ostavila jedan pečat. Oni su imali ono prvu i najteži zadatak da afirmišu i da se bore protiv predrasuda u sredini koje su bile ogromne. Yes. Praktično sve su oni imale problema ličnih što se bave fudbalom, jer ta devojka koja... Prvo lični problem. Da. Prvo roditeljima objasniš. Pa kako... Šta ti igraš fudbal, igraš laser? Imale su vrlo malu podršku, tako odbojku da je bilo jako teško u tim trenutku. Danas je sasvim drugo jačije. Drugo, dale su veliki doprinos i ona je potpuno u pravu. Njena zamerka je tu da je klub... Nema još taj sistem da stalno pozivate više svoje fudbalerke na utakmice. Mi se svi valjda nadamo da se one interesuju pa dođu, ali bilo bi dobro da ih češće okuplja. Mada jedna grupa igračica iz neke srednje generacije stalno se skuplja i stalno su zajedno i stalno se druže. Ja vidim da one, da smo mi postali jedna velika porodica. Kad god nam nešto zatreba, mi se obratimo njima, one su tu uz nas. I kad njima nešto zatreba, mi smo uz njih. Mašinac je postoje jedna velika porodica i bez obzira što je to nova generacija koja je prošla kroz klub, dalo jedan veliki doprinos afirmacije. I ono što je bitno, to što je Smilja sad rekla, Mašinac je zaista jedan pozitivan sportski kolektiv u kome se uvek i pre svega vodilo računa o tom vaspitanju, o tom finom odnosu među ljudima i o toj disciplini i redu u sportskom režimu rada. To je bilo bitno. Dobro jutro. Gospodine Perice, ako je dobar domaćin, ima dobru i porodicu. Ja vam želim svako dobro. Vi ste stvarno jedan pedagog. Evo, drago mi je što mogu da vas lično pozdravim. Lično mislim da ste stvarno jedan stručnjak i pedagog, što retko Srbija. Svi nekako se prave nekim problemima i tako. Mašinac to nije. On zaslužuje veću afirmaciju. Konkretno, ne znam da li imate pomoć sa strane, ali svaka vam čast na ovoj situaciji. Evo konkretno, devojke koje odlično znam, trenirale su sa mog unuka. To su okolina, ja mislim, jedna iz Malošišta, jedna tamo, jedno selo prema Prokuplju, znači stvarno talenat. Ali vidim, roditelji mnogo mučno prate ih.
Ne da, one su stvarno talentove, sigurno da ih poznajete, ali roditelji su tanki. I kad idu negde tako, ja mislim lično da treba ili grad, ili ovaj lokal u tom delu, u tom segmentu da se pomogne. Jer država neće da bude gubitnik. Ja znam, evo, moja komšika Stojanka na Islandu, ona je profesionalac, bili ste kod nje. Znači, u tom segmentu, talenti, mnogo se baziraju ljudi koji imaju pare, a posle se izgube. Znači, talente, ja sam na tu soluciju, da budu talenti afirmisani, a ne koji ima pare. Ja vas pozdravljam, dobro zdravlje, gospodine Perice, srdačan pozdrav. Petronić na telefonu. Hvala. Ono što je karakteristilo, boga mi, srpski futbol u nekim nižim kategorijima jeste ovo o čemu je govorio. Velike ambicije roditelja, skupa sportska oprema, dobri kontakti i veze, a na terenu, nažalost, ne maksimum. Možda ne spoznaja da to dete nema, ono što se kaže, onih 10% talenta koji su neophodni za uspeh. U ženskom futbolu to nije bio ovaj. To sam teo da kažem. U muškom futbolu je drugačije. Svi oni misle da će, ako malo vide talent kod svog deteta, ulaganjem u to dete i onim što nemaju, dakle, ovaj, uspeti da mu obezbede neki put i lakšu afirmaciju i neku finansijsku pogodnost, odnosno egzistenciju kroz život. A u ženskom futbolu to nije šansa, jer i najbolje futbalerke nemaju neke velike benefite i ne mogu da odu za neke izuzetno ogromne pare da to bude. Znači, to je jednostavno pre svega samo prilika da se one afirmišu kroz sport i da im možda sport pomogne da lakše završe fakultet, da završe neku školu, da ih negde u tom pravcu ovaj, usmerimo. Inače, je to mnogo ovaj, manje interesantno, zato i roditelji nisu u situaciji i ne ulažu previše kad je ženski futbol. Ja mislim da nije slučajno, ono Petronijević rekao, i sportski radnik, dobar, ali i pedagog. Da. Futbalski klub, pa Mašinac, pa i svaki sportski klub jeste mesto gde se učimo životu. Ono pedagog, kada je rekao. To jeste. Mislim, to mi je bila osnovna stvar u životu i to mi je najvažnije. Nekad to ljudi drugačije sagledaju, ali ja sam pokušao uvijek da budem objektivan i da toj deci pružim ono što budem produžena ruka roditelja, ono što im je u tom vaspitanju, obrazovanju neophodno za socijalizaciju njihove ličnosti i za život. Za kraj malo prokomentarišemo i ovaj veliki muški fudbal. Evo, imali smo Radnički u jednom dobrom zaletu, očekivali smo, ne znam da ste gledali, niste bili tu protiv Radnika, 2-2, pa ono što bi se reklo, isti gazda, ali na terenu je to bila dobra borba, što je sve nas koji smo prisustvovali demantovalo u nekim razmišljenjima da bi moglo da bude onako nerešeno. Bilo je žari, bilo je borbe, bilo je varnica, što nas je ohrabrilo. Kako vam se čini ovaj Radnički? Ovaj Radnički nastavlja ono što je Mima Rastavac u minule dve godine uspeo da napravi. Radnički praktično je postao ozbiljan takmac u Superligi. Ekipa na koju mora ozbiljno da se računa, ima kontinuitet dobrih igara i kontinuitet apsolutno dobrih rezultata. To je vidljivo i to treba sačuvati. Ovom gradu treba ovako dobar Radnički, jak Radnički, Radnički negde u vrhu, jer će to pokrenuti i ostali sport. I nije to loša igra, lepo ste rekli. Nije to uopšte loša igra. Pamtimo Radnički kako je igrao pre 7-8-10 godina. U kontinuitetu dobro igra. Ovo je u kontinuitetu sa Rastavcem. Super. Imali smo i dve sjajne partije na evropskom polju. Partizan u Mađarskoj protiv Videotona, Zvezda u Beogradu protiv Krasnodara. Derbi, borben, ali sa nikakvim rezultatom 0-0. To je najgore moguće. Ja sam imao priliku da tad kad smo pratili Zvezdu i Partizan i njihove sjajne uspehe sada protiv Krasnodara i protiv Videotona, budem u Makedoniji pa da se tamo radujemo i pobedi Vardara nad Fenerbahčeom. Ej, Vardar također! I to je, da, jer to je jedan veliki uspeh balkanskog futbala. I pokazalo se da je ovaj siromašna sredina iz siromašnih, praktično ekonomski potpuno drugačijih mogućnosti, mogu da naprave jake, velike timove futbala, je veliki izazov i ogroman biznis. I Zvezda i Partizan su promenili filozofiju i počeli da prave ekipe. Evo, došao je, Bimba je došao u Partizan, Tošić. Nešto se razgovara sa Bojanom Krkićem. Nisam baš optimista da bi mogao da dođe, ali svakako dobro i pokušati. Sami pokušaj, sami dolazi tih igrača su velika, velika afirmacija. Pokrenulo se,
da fudbal bude interesantni na domaćoj sceni, da ti igrači imaju obavezu da ovde igraju, da bude više publike, da bude većeg interesovanja, fudbal će ponovo postati veliki magnet, a ne ono u smislu kakva nam je liga, nikakva liga, kako ćemo da igramo dalje. E, sada će to biti drugačije. Možda dobije. Vojvodina izgubila sa 5-0. Napredak uvek možda pripremi neko iznenađenje. Tu nam je Javor, tu nam je Borac. Cela nam ta Superliga baš ono liči na takmiče. Ništa nije sigurno. Ej, i druga stvar, pomenuli smo Balkan. Maribor igra Ligu šampiona. Ligu šampiona, to sam tu. Imamo Partizan Zvezdu, Vardar i Rijeku u Ligi UEFA. Što je za Zapadni Balkan, bivšu Jugoslaviju, nikad bolje? Nikad bolje, u posljednjih 10-15 godina nikad bolje. Gospodine Krstiću, meni je bilo jako drago što smo razgovarali. Jako mi je drago što ste tu borbu vašu završili. Mi smo bili u kontaktu i živ nisam bio kako će to se završiti. Prosto, onako, na kraju sam uvijek video svetlo, ali s obzirom na to da je bila vrlo ozbiljna situacija, kažem ponovo, zahvaljujući entuzijazmu, velikoj borbi i upornosti i pravdi. Hvala i vama što ste mi omogućili da ovo sve kažem i da ljudi, odnosno sportski opredeljeni ljudi u Nišu i oni drugi saznaju istinu o celoj ovoj priči kad je Mašinac u pitanju. Hvala još jednom. Biće prilike da se družimo, samo da krene to prvenstvo posle 2-3 kola. Eto, ponovo tu da vas pozivamo da dođete na Delijski vis. Dok je lepo vreme, septembar, oktobar, mesec, ono idealno da lepo provedemo neke trenutke okruženi dobrom decom i zelenom bojem terena. Nema lepše boje od te. E, idemo mi do Vranja. Predstavom Stojanke Bela Vranjanke, pozorište Bora Stanković, sinoć je u Domu vojske otvorilo tradicionalnu manifestaciju Dani Vranja 2017. Drugog dana manifestacije u toku prepodneva organizovani su dečije radionica, slikanja, salon knjigi i etno sajem. Lepa manifestacija i još jedna promocija kulture u sedištu Pčinjskog okruga. Evo priča iz Vranja, posle toga idemo do Neomaga, to je onaj dobar dijagnostički centar. U trećem satu pričamo o filmskim susretima.